Ima dobrih trenutaka i dobro je kada imate prijatelje pored sebe da ih delite. Duli i ja smo s Lekinog brda, tu smo odrasli, nekadašnje Pašino brdo. Poznajem Stojanoviće, oni poznaju moju porodicu. I odrastali smo zajedno, iako sam ja njegov malkice stariji drugar. Ono što mi se jako dopalo, a što je i Dule čuo i prihvatio kao kompliment, iako je on nedvosmisleno skroman čovek, posvećenost je lepa reč i ono što je činjenica jeste da je jako teško naučiti nekog da bude posvećen. To traje. Zoran Radmilović je imao sreću da, sudeći po porodičnom vaspitanju i obrazovanju, sudeći po prijateljima koje je sticao, sudeći na kraju krajeva po poslu kojim se bavio, imao je tu predestinaciju neku da bude posvećen, imao je nedvosmisleno i dar koji je pomenut ovde, a što nije mala stvar. Kad dobiješ poklon, onda moraš da budeš svestan da nisi platio za to, nego si dobio to, pa dužan si nekom nešto. I nije trenutak istorijski takav, nije to samo kod nas, nego je taj trend sa svim malim zemljama u okruženju i šire, trend je da se bude površan. Ljudi to ne primećuju, ali su površni i samim tim pripadaju margini koju ste pomenuli. Bata Stojković nije bio površan čovek. Zoran Radmilović nije bio površan čovek. Kada govore o svojim očima, o svojim ocevima, svojim ocima, obojica okupacijska deca, kada Bata govori o roditeljima, on kaže, Zoran mi je pričao da jednom sedi, pogleda svog oca u kuhinji, otac čita novine, gleda ga i kaže, ušto imaš veliki nos. Eto, kaže, to je bio nekakav kompliment koji je Zoranov otac uputio Zoranu. Bilo je jedno drugačije vreme, bez mnogo sentimentalnosti, nepotrebne sentimentalnosti i nekakvog uživljavanja u stvari koje nisu za da se uživiš u njih. Bata kaže, mene je moj otac, eto, celivao ponekad kad je praznik u glavu i to je bilo to, ali volili smo te ljude koji su bili otporni, koji su bili spremni, koji su nam bili primeri. I ovaj odlomak koji je Jovan čitao pokazuje i to. Nije njega otac kritikovao, to je Dušan vrlo uspešno predstavio, zato što nije voleo svog sina. Taj odnos oca i sina pojavljuje se na jedan maestralan način u drami Duška Kovačevića, Profesionalaca, u njoj se pojavlja i Zoran. Ne kao lik, pojavljuje se kao čovek koji je bio Zoran Radmilović, u jednom trenutku Bata Stojković koji tumači lik Luke Labana, penzionisanog policajca, tri put sam gledao tu predstavu, kaže Teodoru Teji, kralju, koji pominje Zorana, dakle Zoran je tu istorijska ličnost koja je u kontekstu drame, pominju kako je Zoran imao veliki nos i kako je znao da vidi stvari koje druge ljudi ne vide, pa ponekad i policiju koja nije u uniformi, a svi znate, čuli ste za UDBU. I u jednom trenutku, kaže Bogdan Diklić, gledajući u neki beskraj, bio je čudo od čoveka. Odnosno, Bogdan Diklić kaže, nije džaba imao onoliki nos, a Bata Stojković kaže, bio je čudo od čoveka. Gde ćete veći kompliment nego od kolega? I to kakvih? I to ste pominjali. Zoran imao jedan perfektan osjećaj koji veliki glumci imaju, a to je da vas je sramota ako nešto ne radite kako treba. A sramota vas je i za drugog. Mlađi ljudi to zovu transfer blama. To je dobra stvar. Dobro je ako osjećate sramotu, onda možete da napredujete u životu, možete da razlučite stvari koje su da vas bude sramota i stvari koje su za da budete ponosni. Ali od onoga što sam pročitao u ovoj knjizi koja se lako čita, koja je lepo napisana, koju su hvalili i bolji i viši, meni ostaju dve stvari koje su jako upečatljive. Jedna je vezana za jedan jutarnji susret, Dule me je udostojio, pa smo išli da razgovaramo sa Goranom Sultanovićem i razgovarali smo nekoliko sati, bilo je jako prijatno, on je govorio o ljudima koje je poznavao, pa i o Zoranu, a i o Duletovom radu. I na jedan diskretan, lep način je dao nekoliko komplimenata Duletu predamnom, a bez da je znao ko sam ja. To se meni jako dopalo. A ovde ima još nešto što je zanimljivo, apropo Zorana Radmilovića i Dušanove priče, Dušan nije tražio senzacionalističke momente kojih ima u Zoranovom životu. Zoran je bio mučenik, čovek koji je
imao težak život jer je neko ko je došao u Beograd, pa neko ko je pokušavao da nađe sebe, pa neko ko je našao sebe, onda našao ženu koju je voleo, pa se za nju borio. I ima tu još, što neću pominjati jer je lično i na kraju krajeva, Dušan i ja smo razgovarali nekoliko puta, pa mi je rekao stvari koje su vrlo lične vezane za Zorana, a nije red da se to sada govori. Ali ima jedna stvar koja je perfektna u ovom romanu, to je kako osetljivi ljudi ponekad prepoznaju osetljive ljude. Kulundžić, je li tako? Kulundžić. Na fakultetu, Zoran se vraća na fakultet, ne može da se snađe, sve mu teško pada. I jedan njegov profesor, bez obzira što Zoran kasni, što je u nekom neurednom stanju, što se vidi, ni traga od bilo kakve strogosti. Sve vreme mu povlađuje. Zoran kasni, izvinjava se. Izvinite, ja sam, nema problema, sedite, treba da se radi vežba. Zoran kaže, ja ne mogu stvarno, nema problema, opustite se. I Zoran je zapanjen, šta se dešava to, kako to? Vidi da je taj čovjek nekako topao, nekako otvoren prema njemu, nekako indiskretno direktan. Razumeju se iako ne razgovaraju mnogo. I tu sam zastao kada sam čitao roman. Hteo sam baš lepo da pročitam taj deo, da budem sam s tim delom, zanimalo me to jako. I onda Dušan fantastično nastavlja tu scenu. Naime, Zoran danima sam, kada se sve završi, kada se predavanja završi, on ostaje sam u amfiteatru i nešto vežba. Sam. Jednostavno vežba. Sam sa sobom. Jednog dana neka čistačica kaže, ulazi, on kaže, evo ja sad idem. Ne, rekao je meni i oca da vi vežbate. Ko vam je rekao? Kujundžić, je li tako? Ne, to je i oca, da Fenčić izvidim, ja sam rešio profesora. Jedan od njegovih profesora. I sad Zoran zapanjen. Zna da njegov profesor ne zna. Niti mu je rekao, niti se žalio, ali taj čovjek se sve vreme postavlja prema njemu kao čovjek koji zna, iako ne zna, nije mogao da vidi to. I onda Radmilović, koji je bio inteligentan i osetljiv čovjek, kao i taj njegov profesor, razmišlja kako. A onda shvati kako stoji raspored prozora koji su okrenuti sprem amfiteatra. Taj čovjek koji ga je posmatrao, video je jednog talentovanog čovjeka, jednog čovjeka za koga je znao da se vratio na studije koje je napustio, video je da ovo ima neku muku i dao mu je vreme. I kada je Zoran to shvatio, značilo mu je to. Ali nije mu rekao, vidim da ti je teško, čekaj, sad ćemo mi da odemo da nešto popijemo, da prošli, da ti ja kažem šta je tajna života. Ne, vrlo diskretno, onako kako najbolji ljudi to umeju da urade, on je pokušao da izvuče ono najbolje iz Zorana i mislim da je uspeo. Ovde postoji jedna crta Radmilovićeva koja je značajna, vezana je za onu iracionalnu stvar u čovekovom životu, iako je i gluma to. Tačno je, glumce su sahranjivali van granica groblja i tačno je, glumački poziv nije bio toliko atraktivan kao što je u poslednjih 40-ta godina. Bio je mukotrpan, težak. On sam sobom podrazumeva jedan strašan napor da se zaista ulazi u ponašanje duše, iako su metodi različiti, evo, postoji metod Stanislavskog, postoje moderniji metodi, igrati za druge je veliki napor. Igrati za sebe je drugo. To svi radimo povremeno, ali igrati za druge, pogotovo kada to postane i neka vrsta formalnog, mora postati jako teško. Ali u tom smislu je fascinantan Zoran. Dužnost je uvek nešto skromno. Ta dužnost koju je osjećao prema pozivu, ovde ima još druga epizoda koju bih hteo da napomenem, koja je jako lepa. Opet igrom slučaja znam ko su protagonisti, a vi potražite. Završava se jedan deo predstave i Zoran gleda svoju dvojicu mlađih kolega kako igraju šah. Čekaju svoj čin i naljuti se. Kaže im, ako će igrati šah, idi na Kalemegdan, igraj šah. Ovde si došao da igraš u predstavi. Kažu, čoveče, treći čin, znaš gde? Nema treći čin, obuci se ti u kostim, gledaj i čekaj. Nisi ti sam ovde. Taj osjećaj da se bude glas čitavog jednog sveta, a ne samo svoj sobstveni, to je ono što je važno što je Zoran imao. Bio je na jedan neverovatno veliki način skroman, bio je uviđavan, bio je posvećen poslu i imao je tragičan životni put. Fascinantna je ta komedija Radovan III, zbog koje ste večeras ovde, ili Kralj Ibi, ili neke uloge, a nije ih malo i kada je filmska traka u pitanju i kada je pozorište u pitanju. I bilo mi je drago i privilegija mi je što sam mogao da govorim o Zoranu.
Ja volim te glumce i mislim da su zaista vredni pažnje i mislim da su vredni nekakvog legata. Važno je da ostanu, važno je da se o njima govori, da se o njima zna. A Dušan je, i opet bih to za kraj voleo da istaknem, stvarno mukotrpno radio godinama. Neki od nas su bili upućeni u to, a kada sam počeo da čitam ovu knjigu dok je još bila u nekoj vrsti rukopisa, rekao sam mu i ponosan sam na to, mislim da treba da izdaš ovu knjigu za nas. Onda sam dao rukopis Nikoli i Nikola je nepogrešivo procenio, kao i neke druge stvari, da je to dobro i da treba da počnemo da razgovaramo s Dušanom ozbiljno.